Evet su. Vi mi samo kažete, pošto ih ja ne vidim od zida. Evo ih. Jo, ja moram nju da vidim. Kako ću da vidim? Ja bi vas muva. Da, nemojte mnogo da se kom pomerate. Da. Ne radi nic. Mislim, ne znam ti da se sva. Evo tata otvore vrata. Ovo. Ovako zove neće. Ko vas hvala? Duško ili sami?
Yeah.